jedini ovdje koga je ovdje prozvao sa osobom. Preko slušano ništa da kažem. Juče me prozvao isto tako. A danas je prozvao nas petoro, šestoro ovdje znači. To je dobro, ali danas za stvarno, ne ponižavanje. Prokomentariši dana, ponižavanje to. Najgore dna. Pa ne možeš ti mene, čovječe. Pa kad završiš, ja ću duši. Pa nikakve smije, pa ne vredi ti, bre, čovječe, nikakve škole. Nema šanse. Kad završi, ja ću. Evo, pogledajte, ovo je jedini način da se ovakav dečko sa takim nastupom pogleda. U svakom smislu i pogleda. Znači, jedini sam koji sam ga satrao u sam čošak da je seo dole. Ako želim, i pokazao mi veliko srce kao primanja toga što sam mu rekao. Ja ću samo da završem. Mogu sam mi rekao u sine. Zato ali ovdje se vode neke druge stvari. Da napokon razrešimo misteriju prozivki na moju seksualnu orijentaciju. Žao mi je Srećko, žao mi svima. Trenutno, očigledno, ti bolje poznaš moju seksualnu orijentaciju od meni. Ja kažem ljudima da ne poznam, ja samo vidim mnogo, a i ostalom ako pogledate, ne znam ko je danas pokaživao zadnjicu u bazenu. Ne znam, ja nikog nisam napao. Čovjek me juri konstantno. Pava sa Damirom, kako mene juri, pokažite za mene, dakle mi za vrat, ne mogu da se oslobodim. Ja poštim i ne zanima me ta tema. Čovjek me ne interese na tom nivou. Sve te prozivke o feminiziranosti mi su mi smešne. O tome nećemo da pričamo. Pa nećemo, ali samo da to ime Dušanke zaboravi. Sedi Dušanke, reci šta je iz Jelena, ima nešto da... Ja tebe nikad neću nomi. Seksualne frustracije, sad može da uzbudi ovo. Ali ja nikad, čak me napada kod sati izjavljam njegovu. I Miki i ti pomijete neke izraze za koje prvi put čujem. Šta znači izrecit govor? Možeš da čuješ jer je ovo neka nova... Pa pitam šta znači izrecit govor? Šta tebe briga čuješ? Narod koji se našao u tome, u tim mojim rečima... Ali šta znači izrecit? Ja ne znam. Što je morat ovo tebi da odgovorim? Šta si ti? Jesi ti neki nadležni organ? Ne, nego ne razumem. Želim te razumijem. Ti moram da odgovorim tebi, ne moram. Slušaj! Pa voda ne reka da ne moraš, ali moraš ako želim. Ja zaista ne znam što znači izrecit. Visoko nivou, a mi preškolski uzrast i osnovna škola. Ti potenciraš na to. Pa objasni mi nešto. A ja stvarno ne znam što znači. Mnogi ovdje tako isto misle. Kao što ne znam izraz koji potrebio mi. Da, to kažu. Zajedno ne znam. Postoji narod. Mi smo isto kola, brate. To je specijalni izraz u pozorištu. Naracija i narod. Naracija je specijalan oblik. A izraz ne znam, kao što ne znam izreći. Jelena, naracija postoji, to je specijalni izraz. Narator postoji. Jelena, što je Srećko naš kolega glumac.